tête, ça? Si, comme si, comme. Ah. Tantôt tout d'or, qu'il y a A ovo rekao ste je ranije rađeno kao obezbeđenje i vi ste... Pa najverovatnije drugi put kad su ga oni renovirali. Da su utezali te stupove, jer ima i tamo isto s one strane, kao i na sredini mosta. Sad su mi to otkopali skroz do dna, ispeskarili i da se ponovo premaže zbog grđanja i ti stvari. Zaštita? Zaštita. Zato ste kopali ovo sve? Jeste, jeste. Hoće li biti dobar most? Pa, bit će dobar, normalno. Radi se sve novo gore, pešačke staze, novi asfalt, nova ograda. Odakle ste, rekao ste? Iz Valjeva. Koliko ste mostova do sada radili? Koje? Koliko ste mostova radili do sada? U ovoj firmi, jedno 7-8. Je li ovo teži posao ovdje ili nije? Pa, nije. Nije teži, malo je sporije renoviranje nego iznova kad se radi. A, da. Kao i u kući. Svaki posao na svoj način je težak. A ovo na sredini mosta, to je isto rađeno tako? Jes, jes, to je isto, ovo je kanje. Ja mislim da je ovo sad bio tu malo popustio i da je to isto utezano kao ovo. Nisam siguran na ovom pritu kako se